zaista zaslužuju, zato što poslednje deseta godina ulažu veliki napor da osvetle i vrate se pravim prednostima, a u sportu je to na neki način možda i najlakše. Jer tamo medalje osvaju i svetska prvenstva koje se ostaju, osvaju za veće vremena. Ono bez čega ovaj film ne bi bio, ne bi bio bez sjajnih glumaca koji su postali tim. I ono što je ovaj film negde, čini mi se možda i najveće bogatstvo ovog filma, jeste upravo to da je ne samo film, nego i sport spojio glumce iz bivših republika Jugoslavije, danas posebnih država, i napravio jedan tim koji pobeđuje upravo sada na ovim festivalima na prostoru bivše Jugoslavije, a pozvan je sad Intermedia Network, da li nastavljam zajedno sa njima, nastavljamo put po evropskim festivalima i ja se nadam da ćemo tamo na pravi način predstavljati i našu zemlju. A da se sada vratim na onaj tužan deo, posle ovako lepo provedenih divnih dana ovde na Zlatiboru, sada, eto, ja moram nekako da zatvorim ovaj festival. Htio bih da kažem da je ovo festival koji zaslužuje podršku, a vidim kolika je ta podrška i Zlatibora i Užica. Ja sam siguran da će to prepoznati Ministarstvo kulture i Ministarstvo sporta, kao što je to do sad poznavalo, i da u stvari pokaže svojom podrškom, pokaže koliko u stvari ovaj festival sportskog filma potreban kinematografiji, koliko je kinematografija potrebna sportu, da se novi sportski rezultati ne zaborave, a samim time ne zaborave jedan entuzijazam koji sportisti i hrabrost koji sportisti imaju kada se bore za svoje ciljeve i da to prenesu mladoj omladini. A s druge strane, sve to na Zlatiboru. Zlatibor zaslužuje ovakav festival i još bolji festival. Ja se nadam da će on sledećih godina rasti i biti još veći i još bolji. A ova lepa planina je li zaslužuje i ovi ljudi koji dolaze ovde, oni dolaze upravo da spoje dve lepote. Lepotu planine, lepotu Zlatibora i lepotu sporta. Vidite, hiljade ljudi koji šetaju, višu kiselnik, bave se sportom. Pa evo, sve se spojilo na dobro mesto i ja vam želim da što pre postanete punoletni i da uživate na ovom festivalu i da imate sve više i više gostiju. Od prvog festivala gde smo Kusturica i ja dali svoje filmove dobre priznanja i podržali ovaj festival do danas, mi ćemo to sigurno i dalje raditi i želim vam jednostavnu sreću. A da zatvorim, to će mi kaži moja supruga, pošto ona mi meni pokazuje ako trebam da secnem, gde sam počeo mogu da pričam. Evo, festival je zatvoren i uživajte, budite sretni i bavite se sportom.